Kažu da je u principu ovo jedan od najlepših pogleda. Može to. Može da se šeta. Samo što ja ovdje imam prikolicu napred. Šta je to, mišiću? Gde si kucao? Zdravo kucao, kucao, zdravo kucao. Sklanja neke letve sa puta, daske, ne znam ni još. Dobrodošli ljudi u naš novi vlog. Na ovaj put smo krenuli sa Eko Srbija, projekat se zove Putuj preko Srbije. Krenuli smo da obiđemo nekoliko tačaka po Srbiji, ja da čekam da vam pokažem koje su to. Jako mi je bitno da mi javite kakav je zvuk sada, samo da isključim klimu, javite mi kakav je zvuk sada i kako me vidite. Ali moram pre toga ovo da vam pokažem, pa jeste što se dešava napolje, ja sam se nađem u autu, a Maja sebe snima, nekoliko različitih kadrova, traži najbolji kadar, znači ovako stavi. Snimi, onda stane, pa otrči da vidi kako je ispalo. Neko mi je mnogo sladak. Ćao, Đađo. Šta kažeš, ljubavi? Ovo gdje se sada nalazimo je u blizini Golubačke tvrđave. Inače, ne znam da li ste znali, ali tu se nalazi ulaz u Nacionalni park Đerdap. Maja je našla kadar. Ja sad moram nađu da spakujem u kolica i da je odguram evo ovdje u hladovinu, da malo uživa na vazduhu dok se mi fotkamo. Upravo smo prošli Golubačku tvrđavu. Kao što vam je verovatno Sale rekao, ona ne radi danas zato što je danas ponedeljak. Mi smo bili jedno par puta ovdje, tako da preskačemo ovu stanicu. Stena preko puta poznata kao Baba Kai, ne znam da li je to, da li smo ikad spomenuli tu stenu, ali preko puta Rumunije također se nalazi jedna tvrđava koja uopšte nije očuvana, niko nije brinuo, njoj bukvalno je ruina, a preko puta je stena Baba Kai. I da, morate da vidite, i malo se rečni saobraćaj se jako pokrenuo. Jako puno brodova ima na Dunavu i što mene izuzetno raduje, nekako me vraća u detinjstvo. I beba je tu, bebi je super, ona uživa. Mi smo tu postavili neke igračkice, tako da ona može da se igra i da se zabavlja. Mi sad nastavljamo dalje. Sljedeća stanica je Kapetan Mišin Breg. Pa vidjet ćemo kada ćemo stići tamo, zato što smo stvarno zakazani danas sa putovanjem. Jao, vidi Roda, nisam stigla da je snimiti. I sad je to omiljeno raskršće. Levo ili desno? Da, nemam pojma. Boga mi je bio bolji izbor od restorana. Ovdje nema nikoga, restoran je prepun. Tako da vam ja preporučujem, preskočite restoran i popnite se ovdje. Novi dan, ovo je drugi dan naše avanture. Noć je prošla iznenađujuće dobro. Nađa super spavala, obzirom da je spavala u prenosivom krevecu prvi put. Čak smo si uspavali malo, što se nije desilo dugo. Evo nas u Hladovu, konačno malo da izađemo da pročitamo, da vidimo šta u stvari ovdje ima, jer smo išli samo po prirodi. Inače, bili smo smešteni u hotelu Đerdap, sad smo odradili check-out. Hvala na preporukama za hotel, stvarno je bio dobar. Jeste. Jedino što nam je soba bila malo manja, zbog kreveca, kolica, bilo je malo onako problematično, ali da. Sve su sobe iste. Sve su sobe iste, nema baš nešto puno opcije, ali zato hrana, ljudi. Hrana u hotelu je tako dobra. Znači, ja sam bio oduševljen. Stvarno, i svi ste pisali da je stvarno dobra hrana ovaj u hotelu, tako da mi je baš drago. Najbitnije mi je da proverim kakav je sada zvuk, obzirom da košava duva. Da, i samo da kažem da hotel ima organizaciju obilaska Trajanove table i krstarenja Dunavom. Bože, baš to vetar. I to košta speedbootom 10 evra, znači to ne idu 1200 dinara, tako da to je baš onako primamljiva cifra, ali mi nismo htjeli da idemo zbog bebe, a i stvarno nije neko vrijeme sad da se vodamo po Dunavu. Možda smo imali da smo našli neku opciju za neki bolji brodić, onda da, ali ovako ne. Tako da mi sada idemo u šetnju po gradu, idemo da obiđemo tvrđavu. Ja moram da kažem da smo trebali svašta nešto još da vidimo i svašta nešto da probamo, ali nismo uspjeli zbog vremena, zbog tajminga, zbog što smo htjeli da vidimo malo ove prirodne lepote okolo, ali smo obećali Kladovu da ćemo doći ponovo. Ima tu još šta da se vidi, ali sada ne pričam samo imate ovo i ono, nego kad probamo pričamo, tako da u nekom od sljedećih vlogova, da.
Ovo gde se ja sada nalazim je Dijana, utvrđenje koje je podigao car Trajan u prvom veku. Ona se nalazi na nekih 7 km od Kladova, odmah uz hidroelektranu otprilike. Ono što ćete ovdje vidjeti su samo ostaci zidina, zato što se unutar nje još uvijek sprovode arheološke istraživanja, tako da pretpostavljam da će jednog dana biti obnovljeno, ali to sad nije slučaj, tako da evo možete vidjeti sad kako to izgleda. Ako vam je interesantno, možete skoknete od Kladova, uopšte nije daleko. Još jedna tvrđava koja se nalazi još bliže Kladovu, odnosno u samom Kladovu, Fetislam tvrđava, srednjovekovna tvrđava koja je izgrađena na temeljima antičkog utvrđenja Zanes. Inače, 1867. godine Turci su ovu tvrđavu vratili srpskoj vojsci bez borbe, to je bilo nakon pada Negotina. U tvrđavi se trenutno izvode radovi, u principu može da se prođe, ali neću ulaziti, zato što ima dosta mašina i onako dosta je prokopano dole, tako da neću se tu zadržavati, samo ćemo sad pokazati s polja kako izgleda. Ja bih volio da vidim kako će na kraju izgledati. Lagano stižemo do vodopada, vozimo se nekim putem koji je onako nasut nekim peskom. Svuda su te mašine koje nasipaju ovaj pesak, tako da će put verovatno biti malo lepši kad vi budete došli. Put je dosta dosadan, generalno nema ništa. Držite levo na Račvanju, pa nastavite pravo. Ok, baš interesantno. Oh my god! Postoji neka velika voda dole. Pa nismo hteli tu da auto. Skrenite desno. Dobro, izgleda da može se obići, a možda i ne. Ne vidim ništa. Imamo malih tehničkih poteškoća. Postoji jedan most preko koga možemo da se prevezemo. I postoji jedan put koji je potopljen. Dakle, hej, kad došli smo na ovaj svijet. Dakle, evo nas u šumi, idemo do vodopada. Generalno, imamo sreće što se vremena tiče. Upali smo izgleda baš u taj sunčani period u toku dana koji je najavljen za tokom dana, jeli? Tako da, baš imamo sreće što se toga tiče, znači nećemo morati sutra ponovno ovdje da se vraćamo, ali vidjet ćemo u stvari kakav je vodopad. Nadam se, ja se iskreno nadam da ima lijepu onu plavu boju, ako nema šta da radimo. Gdje si kuco? Gdje si kuco? Zdravo kuco kuco, zdravo kuco kuco. Zdravo drugi kuco. Zdravo drugi kuco. Stigli smo do vodopada Blideri, ja sam već bio dole da vidim kako izgleda. Dole je onako prijatna, lepa temperatura i od ozgo ne može baš nešto najbolje se vidjeti, ali pokazat ću vam i to kako izgleda. Posle toga idemo nešto da jedemo. Dobro, lepše li stavite? Evo kaže da nije lepše, a ne, nije, pa dobro. Silazim polako, prilično klizavo, verovatno zbog ove kiše, ne vjerujem da je stalno ovako klizavo, ali evo sad jeste, nađu ipak nećemo spuštiti dole. Slikat ćemo nešto od ozgo, ona će biti u kolicima tu pored nas, tako da bezbednost na prvom mjestu. Ovdje kad se priđe vodopadu, jedno 5 stepeni sigurno manja temperatura. Mnogo lepo. Ovdje je sve toliko prelepo da smo ostali, ja mislim, oko 2,5 sata. Evo ga Sale, ne znam da li možete da vidite, ali sklanja neke letve sa puta, daske, ne znam nija šta su, ali su na putu. Tako da smo morali da stanemo da ovo pokupimo, to je da sklanimo. Polako se približavamo manastiru Vratna i idemo da vidimo te divne kapije. To ste nam baš puno pisali, baš nam je dosta vas pisalo da moramo tamo da odemo. Beba spava, tako da je njoj strava i super je zato što je u autu jako prijetno i tamo kad stignemo tamo bit će
prijatno s obzirom da je i to u šumi, tako da ona se baš nauživala. I ono što je super, to je da skoro nigde nismo imali komarce, osim kada smo se peli na onaj prvi vidikovac. Ja ne volim bebu da mažem sa svim tim mackalicama, tako da eto, nisam morala bukvalno nigde da je mažem, osim tamo su bukvalno kao rode. I idemo sad da vidimo manastir i onda posle toga idemo malo da pešačimo do tih lepih predela koji su čudo prirode, naravno. Vidimo se posle. Stigli smo do mesta gde ćemo ostaviti automobil i idemo dalje. Ovdje ima nekoliko opcija, odnosno nekoliko staza, mi ćemo sada vidjeti za šta ćemo se odlučiti na kraju. Mislim da ćemo ići na ovu stazu koja je 20 minuta pešačenja, Suva kapija, 2 sata i 15 minuta, nema šanse, ne sa bebom. Ovo je ulaz u manastir Vratna, naravno morate biti pristojno obučeni i otvoren je za posetioce od 7 do 7. Od manastira, znači ovdje se nalazi parking, evo ovdje smo mi stali, znači od manastira tu ostavljate auto i onda idete da pešačite do željene tačke. E, Maja, iako nemaš u ruci, ja ovaj zamišljam kako imaš veliku lupu i veliki dvogled napred. Da. Pravi si pustolo. Jel' može, Maki? Ma, može, nije teško sada. Možemo mi to. Bebo, možemo. Opa. Mother duck says, quack, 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 but only one little duck came back. Na, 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 na. Još 150 metara. A mala kapija je odmah ovdje. A mala kapija je tu. Znači, evo ovako, ovdje je putokaz, sve je vrlo, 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 vrlo lepo obeleženo. Tako da nema šanse da se izgubite, a priroda je stvarno prelepa. I sad ćemo tu negdje da se smestimo da nađa Juca. Stigli smo i do velike kapije, kasnije ćemo me snimiti bolje. Sve je jako lepo obeleženo, vrlo lako smo našli. Staza je srednje teška, nije baš laka. Ali eto, čisto da znate, što se ljudi tiče, nema mnogo ljudi, tako da uglavnom ćete biti sami. I kada stignete do velike kapije, ovdje postoje putokaz i za dalje. Možete da idete ka Suvoj kapiji na jednu stranu, ali taj put traje 2 sata kroz šumu, tako da ko želi može i s time da se bavi. Tamo je Suva kapija i nekih 2 sata ima da se ide tamo. Tako da mi s obzirom da imamo bebu ne pada nam napravo to da radimo, ali generalno i da je nemamo bebu, ne znam baš da li bismo išli, s obzirom da put nije baš tako jednostavan, ali je baš lijep. Kao što vidite, ovo je velika kapija i ovdje imate kante za smeće, ne morate bacati. Ovo mi se ne dopada, mislim da je ovo zabranjeno, ali preskočite paljenje i smeće bacite u kantu za smeće. Visina otvora prerast iznosi oko 30 metara, dok je ukupna visina od rečnog korita do najviše tačke grebena oko 65 metara. Tamo je most gdje smo već bili i sad brišemo dalje. Ćao bebo, ćao tata! Čekajte me! Ne, mi moramo da idemo na ručak! Ne! Ne! Ne bez mene! Ne! Beba je ručala u kanjonu. Boli je ovo. Šta? Tata nije. Tata nije, da. Strmo je. Da, ste strmo, ali ok, može da se podnese. I evo sa druge strane, to je s ove strane sa koje se prilazi kanjon. Što se Nađe tiče, mi gledamo da ispratimo njen ritam.
maksimalno, kao i uvijek na svakom putovanju, zato nekad stignemo negdje kasnije, negdje stignemo mnogo rano i tako, ali poenta je da konstantno se trudimo da ispratimo njen ritam, da ona ne bi bila nervozna. Druga stvar, uzeli smo prenosivi krevetac, zato što smatram da će lakše zaspati u nekom prostoru koji je njoj već poznat. Poneli smo njenu omiljenu igračku i to se ispostavilo kao tačno. Znači, to je bukvalno instinktivno, nemam pojma da li je to okej ili nije, ali kada možemo da nosimo prenosivi krevetac, nosit ćemo ga. Naravno, nećemo ga nositi kada budemo ništa ne idu u avion, ali tata bi bio oduševljen. Da, da, da. Ali za ove road tripove gdje menjamo smešte, mislim da je to jako bitno. Baš je super beba za putovanje. Možda je tati malo teže zato što mora da je nosi u kenguru, ali dobro. Ok. Ok, da, da. Problem je što moram sad da perem majice. I već sam jednu oprala jer sam pojela bukvalno samo tri majice. Ovako za kretanje. Ne mogu da budem u košulji, zato što je toplo. A pet si ostavila kući? Da, majice sam sve ostavila kući. To mi se inače već jednom desilo. Kad sam ostavila kupaće se kostime pred more. Što se tiče sve ove prirode i ovih prirodnih lepota, i sad i ja smo se složili da je jako lepo i da baš uživamo. I ono što mi se najviše dopada, to je što nigde nema mreže. Dakle, bukvalno telefoni su nam to samo da snimimo po neki story i izvadimo kameru da snimimo za vlog i slikamo neku sličicu i to je to. Bukvalno sve vrijeme dok šetamo, pričamo međusobno, družimo se. Da. Da, i meni se to jako, jako, jako sviđa. Tako da, eto, ako vam treba malo odvikavanje od svakodnevnih gluposti koje nam oduzimaju previše vremena, besciljno, mislim da su ovakve šetnje i ovakve stvari idealne. Šta je to mišiću? Ovo vam je upala mišića u najavi. Stigli smo do sela Mokranje i ovdje ćemo napraviti pauzu da se prošetamo do mokranjskih vodopada i da vidimo kakvi su vodopadi ovdje i da li su bolji od Bleiderija. Svakako, vi ste nam na Instagramu preporučili da dođemo ovdje i da pogledamo, pa smo mi svratili, a nakon ovoga idemo na večeru. Šuma i put koji nas vodi do mokranjskih vodopada. Ostavili smo auto ispred, nećete verovati, ali mokranjskog vodovoda. Dakle, ovdje imate putokaz da se vodopad nalazi 40 metara na ovamo, ali vi tu stvarno ne možete da prođete. Možda može na zimu kad sve kad nestane trava i pre nego što padne sneg i to je to. Reka Sokolska i njen vodopad kod sela Mokranje. Mi smo došli ovdje zato što ste nam vi preporučili. Generalno je okej za izlet, ali nije ništa specijalno, stvarno. Nije ništa posebno sređeno i moram stvarno da napomenem da ne palite vatru kada dolazite na ove izlete, zato što stvarno može da napravi haos. Bukvalno ovo je neko uspio da ugasi, ali da. Što se nas tiče, ovdje možete da vidite vodopad i to je sve. Ne možete nikako posebno da mu priđete jer su stene stvarno ogromne. Ali nije baš nikakav prilaz dole. Možda ako imate nekog lokalnog vodiča pa vam on pokaže putanju kako da siđete tamo negde, ali ono što možete to je samo ovako da stanete ovako sa strane i da zoomirate kamerom koliko god možete da biste vidjeli vodopad. Vodopad ide skroz od gore i spušta se polako ovdje do onog dijela gdje sam ja probala da zoomiram. Dalje možete da idete gore do Vidikovca. Mi to nećemo uraditi zato što idemo da ručamo, za nas je dosta. I stigli smo u SOS, jedan jako zanimljiv restoran. Juče smo bili ovdje, ali nismo vam snimali ništa zato što smo bili jako glavni, pa sad kao ajde, imamo malo više vremena.
Jako je lepa hrana ovde i ambijent je ludilo. Neka stara zgrada, znači meni jako podsjeća na Umami restoran, ako se sećate, to jest ako ste gledali ili možda bili u Talinu. Tako je neka stara zgrada koja je rekonstruisana i napravljen je restoran, a ono je inače bila kuća, tako da je bukvalno u istom fazonu. Sređeno, ovo je kao ta kuća, imate ovde parking i to je ono što mi se sviđa, što bukvalno se parkiramo tu, jedemo ovo ostalo, sve ako morate se parkirati negde, pa da se šetate dalje, a nama to baš nešto nije bilo praktično. A znaš šta je moja ideja? Brzinsko javljanje, ovo je soba u kojoj smo bili smešteni. Sada idemo u jedno etno selo, ali već ćete vidjeti usput šta se dešava. Krećemo polako iz Negotina. Maja je otišla da kupi kašice nađi za put. Imamo u planu da obiđemo jednu pećinu, vidjet ćete o čemu se radi i gde idemo. Posle toga idemo na pumpu, osipamo gorivo i nastavljamo dalje. Ovo putovanje će trajati još dva dana, odnosno još dve noći. U nedelju se tačnije vraćamo kući i završavamo ovu turu koja je bila jako interesantna, jako zanimljiva, jako sadržajna. Jako smo mnogo pešačili i jako mi je drago zbog toga. Ideja jeste bila da što više vremena provedemo u prirodi, što smo definitivno i uradili i uspjeli. I zbog toga mogu reći da sam baš ponosan na nas, zato što često se desi da tako odemo na putovanje i da jednostavno ne ispunimo ono što smo sebi obećali. Ovaj put to nije bio slučaj. Uradili smo sve što smo mislili, čak i više od toga. Bukvalno smo turu koju smo isplanirali dopunjavali usput. Onako kako smo šta videli, čuli, kako smo dobili preporuke na Instagramu, tako su se širio taj spisak i zato ove smo bili tako malo u smeštaju. Ovaj smeštaj mislim da će biti jako interesantan, tako da ću vam definitivno snimati. I to je to. Evo ide Maja, idemo i mi dalje.